Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da nađemo inverznu matricu metodom determinante. Dakle, potrebno je da nađemo čemu je jednako a na minus prvi. E sad, potrebno je da vidimo da li ova matrica ima svoj invers. Da bismo to utvrdili, potrebno je da nađemo determinantu ove matrice i ta determinanta mora da bude različita od nule. Znači, prepišemo ovu matricu i tražimo njenu determinantu, minus 3, minus 1, 1, 5, 2, minus 1, 6, 2, minus 1 i prepišemo ove dve kolone njene, minus 3, minus 1, 1, 5, 2, minus 1. I sad množimo ovako. 3 minus 3 puta minus 1 to je 3 i puta ovo 2 to je 6. Onda množimo 5 puta 2 je 10 i puta 1 to je također 10, dakle plus 10. Onda množimo minus 1 puta minus 1 to je 1 i puta 6 to je 6. Sad idemo unazad, množimo minus 1 puta minus 1 to je 1 i puta 5 to je 5, ali obraćamo znak, bit će minus 5. Onda množimo ovde minus 3 puta 2 to je minus 6 i puta minus 1 to je plus 6, obraćamo znak, bit će minus 6 i na kraju imamo ovde 6 puta 2, 12 i puta 1 i dalje 12, obraćamo znak, bit će minus 12. To je sada dalje jednako, možemo poništimo jednu plus šesticu i minus šesticu, ovde ćemo imati 10 i 6, 16 minus minus 5 minus 12 to je minus 17, dakle dobit ćemo da je ova naša determinanta jednaka minus 1, a to je različito od nule, pa sledi da postoji inverzna matrica a na minus prvi. E sad kad smo videli da postoji ta inverzna matrica, kako možemo da je nađemo? Pa možemo da je nađemo po formuli a na minus prvi jednako 1 kroz determinanta a, već smo determinantu a našli, to je minus 1, i puta adjungovano a. Dakle, potrebno je da nađemo samo i ovo adjungovano a. Pre nego što krenemo da tražimo to adjungovano a, potrebno je ovu matricu a koju imamo da napišemo u transponovanom obliku. U drugim rečima, sve ono što je u vrsti da pišemo u koloni. Znači, pisat ćemo minus 3, 5, 6, minus 1, 2, 2, 1, minus 1, minus 1. Ajmo sada da nađemo adjungovano a, dakle adjungovano a će biti jednako. Ja ću sad uzeti i ovde ću da napravim jednu ogromnu matricu gde ćemo da smeštamo sve ove minore. Dakle, imat ćemo formata 3 puta 3, determinante koje će biti reda 2 puta 2. Dakle, ovo je prvi red, ovo je drugi sa determinantama 2 puta 2 i možemo ajde i ovako i treći red jedan da formiramo. I šta sad imamo? Dakle, ovde ćemo da pokrijemo prvu vrstu i prvu kolonu i pisat ćemo ovde sve ono što nam ostane. Znači, kad pokrijemo prvu vrstu i prvu kolonu, ostaje 2 minus 1, 2 minus 1. Zatim pokrivamo prvu vrstu, drugu kolonu i pišemo sve ono što je preostalo. Dakle, bit će 5 minus 1, 6 minus 1. Isto to pokrivamo prvu vrstu i treću kolonu, ostaje 5, 2, 6, 2. Onda pokrivamo drugu vrstu, prvu kolonu, ostaje minus 1, 1, 2, minus 1. Zatim pokrivamo drugu vrstu, drugu kolonu, ostaje na minus 3, 1, 6, minus 1. Onda ćemo da pokrijemo drugu vrstu i treću kolonu, ostaće minus 3, minus 1, 6, 2. Treća vrsta, prva kolona, ostaje minus 1, 1, 2, minus 1. Zatim pokrivamo treću vrstu, drugu kolonu, imat ćemo minus 3, 1, 5, minus 1. I pokrivamo treću vrstu, treću kolonu, ostaće minus 3, minus 1, 5, 2. Također sada potrebno da vodimo računa o znacima. Ovde će prvi znak biti plus, zatim je sledeći minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. I rešavamo, dakle, ove determinante koje su formata 2 puta 2. Ovde
množimo 2 puta minus 1, ajde to možemo i ovde sa strane, 2 puta minus 1 i oduzimamo od 2 puta minus 1. I to će bukvalno biti jednako nuli, preznak je plus, mada nema veze, kod nule ne pišemo ni plus ni minus, onda imamo 5 puta minus 1, to je minus 5, minus 6 puta minus 1, to je minus 6. Dakle, dobijamo da je to 6 minus 5, to je 1, i zbog ovog minusa uzimamo da je to minus 1. Onda ovde množimo 5 puta 2, to je 10, minus 6 puta 2, 12, to će biti minus 2. Onda idemo dalje, minus 1 puta 1, to je 1, i minus 2, 1 minus 2 je minus 1, i ovo ovde bit će plus 1. Onda imamo minus 3 puta minus 1, to je 3, i minus 6. Dakle, imat ćemo da je to minus 3, onda imamo ovde minus 3 puta 2, to je minus 6, i plus 1 puta 6, to je plus 6, dakle, to će biti jednako nuli. Zatim ovde množimo minus 1 puta minus 1, to je 1, i minus 2, dakle, to će biti minus 1, onda imamo ovde minus 3 puta minus 1, to je 3, minus 5 puta 1, 5, to će biti minus 2 i ovaj ovde minus, to je plus 2. Onda ovde množimo minus 3 puta 2, to je, ajde pišu dole, minus 6 i minus 1 puta 5, to je minus 5, dakle to će biti minus 6 plus 5, to će biti minus 1. I dobili smo ovu adjungovanu a. I sad je potrebno samo da ubacimo našu formulu, dakle a na minus prvi je jednako 1 kroz determinanta a, mi smo rekli da je determinanta a minus 1, znači 1 kroz minus 1 puta adjungovano a. 0 minus 1 minus 2, 1 minus 3, 0, minus 1, 2, minus 1. Sad kad imamo ovo 1 kroz minus 1, to je zapravo minus jedinica. Znači kao da sa minus jedinicom množim celu ovu adjungovanu. Sad kad nešto množim sa minus 1, zapravo samo se menja ovaj znak u zagradi. Ajde, brzim ovo da prepisujem sad opet, da ne bismo gubili vreme, samo ću ovako na brzaka. Dakle, dobijamo koliko je a na minus prvi, tako što pomnožimo sa minus 1, odnosno svim ovima u zagradi promenimo znak. Nuli ne menjamo znak, minus jedinici promenimo znak, bit će plus jedinica, dvojci promenimo znak, jedinici promenimo znak, bit će minus 1, minus trojci bit će plus trojka, nulu prepišemo i ovde kad promenimo znakove bit će 1, minus 2, 1 i na taj način smo dobili inverznu matricu matrice A. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!